Daj mi da probam tu supi kao novu gilju, da prošetam i ocenim da li mi je u stilu. Braćo, malo smo se zajebali, sjebali smo se, zakasnili smo i on je sad izašao iz grade. Ja sam se dogovorio s njim u 5, on je malo poranio. On je poranio malo, razumijem. Kako ću ja? Ćuti, reta, ne treba Uroš da ti da telefon, ne ja. Malo smo se sjebali. Ali valjda neće prolići, sad je on otišao negdje tamo kad križam toku. Sad ćemo vidjeti šta će desiti, sad je malo jebeno. Treba da bude okrenut kad tamo. Ja ću odavde da dođem. Znači tu snimaj, kod kola. Tu, bravo. Nek' gleda kad tamo. E, gledaj sad ovo. Kako da okrenem kameru? E, ovdje, vrati, kod ovih kola. Tu će on fazan biti. I tu ćemo ga prankovati. Stani bliski. Volim neko. Oća. I pozdrav ljudi svima, dobro su naš novi vlog. Ovo su Milo kola, snimite slobodno. Koje snimate? Snimi Milo ne, snimi kola. Šta ćeš? Pauziraj. Ajde, uspidi se! Stani! Šta ćemo? Ajde, neću. Šta da pričam? Reći mi, počinje ovaj vlog. Tako je to na to. Ajde, samo reci. Što je uradio, brate? Ima trafica, sad će mi trafica. Dava. Joj, život, čekaj, ima maramice, ja uradio. Ajde. Joj, gledaj, Alek, gledaj. Vati maramice, sada si. Jel gledaj, Alek? Izvuj čarap. A bolje nego majic. Joj, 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 izvuk čarap. Joj, jeme. Joj. Ček. Daj mi maramicu, idiote, treba mi. Što će tebi pizdat imate li? Evo ti drugo. Milan bi Aleksu, samo vidim Aleksu. Drži mi švago, da li ide? Ide kad tamo. Pada. Ne. Kako mi? Dobro se sjeti vam priđete vamo, e. Dobro se kure. Pa će mi to? Mi tu nesta si. Kaže Milo, hajda puveri ovo malo. Kako će ja na mesta? Stoji tu kolare. Ali hajde mi Milo mesto da priđe vamo, ono odalja. Ja nisam odošao. Znaš da sam mislio da me video. Sjebalo me dete, slušaj ovo. Počela skeći neko, da. Počelo dete. Ja odavde, kako sam krenuo, kako skećalo dete, ja sam bacio odavde. Ja iz pogleda pozdravio. Jo, koliko sam te sjebao, brat. Koliko sam te zajebao. Kako neće? E pa, hvala ti što si snimao vlog. Šta imaš da kažeš povodom toga što si snimao? Ne, ništa, brat. Kao vlog, to je prank. Šta imaš da, to je prank. Vrać, bit će ti vraćeno.
Pa ti treba budeš sad na moje strane. A ja, ja, joo, ja zaboravim. Ne trebaš, vranimo. Šta imaš još da kažeš povodom tog pitanja? Ništa, samo sam zaboravio. Aha, šta ti imaš da kažeš povodom tog pitanja, što si mi pomogu prankom? A šta ti imaš da kažeš pošto si prankom? Imaš ti. Hvala svima što ste gledali ovaj prank. Fino sam ga prankao. Očekuj to skoro. Ostavite like, share, subscribe i bacite komentar dole koliko želite. Ostavite like ako želite da ga ponovo prankujem. Pošto ću ponovo uspjeti. I uspjeći tvoj sto posto. I ajde reci šta imaš da kažeš za kraj. Nemam ništa. Pa treba da mi se pretpati. Pa hoćeš da se previše obogatiš, nemoj bre, nemoj ništa, to nemoj da tražiš bre, kakve pare, ne treba. Da se subaju. Mi hoćemo u prirodu, hoćemo se zezamo, nema pare. Pa mora se subaju da bi gledalo što više ljudi. Hoćemo da turimo desno. Pa, da. Mora se subaju da bi gledalo što više ljudi. Pa dobro, gledajte na reci, ljudi, subajte gledajte, plesavi smo, gledajte. Subajte se svi. Dobro, subaj se, jesu. Ja opet rešaj, ja moram da budem u ekipu. Daj mi da probam tu supi kao novu gilju. Da prošetam i ocenim da li mi je u stil. Pa gledaj, gledaj to sa vedrije strane, prank lans. Ajde, kupat ćemo te negdje vam, ajde. To je 1-0, 1-0 za mene.